Professional Vibes. Masaž centar Vesni Joksimović organizovao je koktel i prezentaciju proizvoda poznate američke kuće Pevonija u hotelu Kragujevac. Ovoj prezentaciji prisustvovali su dame iz našeg grada koje vode računa o svom izgledu i kojima je stalo da se upoznaju sa novim tretmanima i preparatima za negu. Masaž centra pokazao je da ide u korak sa svetskim novitetima i da prati dešavanja u ovoj oblasti. Mogu sam srećna što sam svi ovde i da sam hotel ili restoran, ovo bi značilo da sam dobila zvezdicu više. Znači, dan kada je Pevonija poželala da uđe u moj salon, upravo to znači, jer Pevonija je američka kozmetika koja radi samo sa hotelima. Ako ste ulazili u Hyatt, Monu, Izvor, Kraljeve Čardake, Falkensteine, onda odlično znate da u njihovim spa centrima je prisutna Pevonija. Od pre mesec dana, a evo zvanično za sve vas, u Kragujevcu, u našem salonu, mom i vašem, je Pevonija brand koji će od sad biti i kada su tretmani lica i tela u pitanju i naravno kućna nega koju ćemo moći da vam ponudimo. O tretmanima, oni koji su bili proteklih mesec dana u salonu, ne treba ništa da pričam. Posle jednog tretmana se vide efekti i to je ono što je najvažnije u celoj ovoj priči. Kozmetika je na granici dermatološke kozmetike. Još veće zadovoljstvo je što ja u mom timu imam i doktora Ivana, naša nova saradnica je lekar, ona će raditi tretmane lica u salonu. Imamo još dve doktorke koje sarađuju s nama, Adrijanu i Miru, koje rade ove druge tretmane, vampirske, hialurone i sve ostalo što nama svima ovako posle 40. treba. Danas ćete videti jedan divan tretman lica koji preporučujemo za specijalne prilike. To je Lumafirm, Ivana će ga sada raditi. Tretman je baš kad poželite da izgledate perfektno, preporučujemo ga za venčanja i u ostalom sve ono što je vama specifično. I jedan tretman lica koji će ovde zamirisati u našem prostoru, tropska oaza. Same masaže lica, vidite efekte, to je lice ima taj sjaj i bljesne. Ivana sada radi peeling, to je takozvani klirozin koji je inače anti-age peeling i peeling za masnu kožu. Taj peeling je napravljen po posebnoj tehnologiji, takozvanoj freeze-dry tehnologiji, koja podrazumeva da su svi sastojci tako napravljeni da nema apsolutno ni trunke koncepanasa i reaguju onda kada dođu u kontakt sa vodom. Inače, ovaj peeling je na bazi papaja i ananasa, to je enzime papaja i ananasa i vrganja. Radi se nekih 3 do 5 minuta i efekti su odmah vidljivi. Pretpostavljam da većina vas ide kod Vesne u salon, da ovaj peeling će vam Ivana raditi. Čak možete da radite i lepe serije sa ovim
peelingom na nekih nedelju dana, Ivana će vam napraviti seriju i možete potegnuti vrlo lepe efekte. Ono što je karakteristično za ovaj peeling jeste da on zapravo dubinski prodire u kožu i dubinski čisti kožu, i što je dobro jeste da možete da ga radite u bilo koje godišnje doba. Znači nije vezano za leto, kao što ne možete da radite hemijske peelinge, na primjer leti. Enzimske peelinge možete da radite nevezano u koje godišnje doba, a da imate jako dobre rezultate. Thank you.
Ukoliko efekte tretmana koji ste videli u emisiji ili brojnih drugih želite isprobati, Masaž centar Vesna Joksimović vas očekuje.